уважене господине председниче Хрватског сабора, уважени даме и господа заступници Европском парламенту и Хрватском сабору, ваше екселенции, драги гости, с овом малом, али изузетном колекциум, у кое са заступлени различити умјетници и различита генерација, Хрватска ќе остави и свој печат на изнимно заедничко и сици европски умјетности, стварано од 80-тих година на овамо, каде прва председница парламента Симон Вејл иницирала стварање збирки на дни на Европскот парламент. Заиста изниман повод и велико задоволство што имам прилику поздравити вас поводом отварања изложбе одабраних дијела хрватских современих уметника, која је Европски парламент откупио за свој стални уметнички постав. Kada smo ulazili u Evropsku uniju 1.7. ove godine, često se spominjao moto Evropske unije ujedinjeni u različitosti, a čini mi se da to možemo primijeniti na naše umjetnike koji su doista ujedinjeni u različiti u svojim specifičnim izrazima. Unutar ove selekcije strašno je interesantno da su čak trojica umjetnika koji su vezani uz nama jedan strašno važan pojam se zove Gorgona. Izvan toga, vrlo je teško naći nekakav zajednički nazivnik, kao što ste vi rekli, to je zapravo neko jedinstvo suprotnosti, a kao što znamo, cjelina nije samo zbir svojih dijelova. Ali ono što jeste zanimljivo, budući da je ovo predzadnji put da će se ovi radovi zapravo uopće naći zajedno, je to da ona zaista spaja vrlo udaljene, gotovo kontrastne radove.